jeste da se ponudi jedna alternativa za one glasače, a ima ih mnogo, koji nisu pristalice sadašnje vlasti, ali ne žele ni povratak na bivšu vlast, nego bi nešto novo, nešto treće, jednu smenu političke generacije, neke nove ljude koji nisu do sad bili na vlasti i to na neki način predstavljaju Dveri. I to su vam zamerali što ih često oslovljavate sa bivši režim? Ne znam kako drugačije da ih oslovljavam ako su bivša vlast. Dakle, ne vidim zašto se zbog toga vređaju, to je prosto samo konstatacija. Međutim, ima tu jedna važna stvar koju čini mi se oni ne shvataju, a ja pokušavam u posljednje vreme da im objasnim. Dakle, ne može se ova vlast pobediti samo sa snagama bivše vlasti. Dakle, prosto nema dovoljno glasova. Zapravo, ja apsolutno tih saznanja nemam. Znači, jedini koji ima te snimke je imala policija i Centar za socijalni rad. To je to. Zaista ne možemo sve da stignemo i to dovodi do jako velike uznemirenosti, uopšte težnje i mogućnost da se ostvari deo svega toga što se naveli, a kamoli sve. Žena bi trebalo da ima osnovnu funkciju, a to je da bude majka, i zaista predsjednik je u pravu kada kaže da mi ništa nismo sa ekonomskim razvojem ni postigli, ni ovim savremenim dobom, ako nas ne bude bilo, a žena je ta koja rađa, to je njena osnovna funkcija. Šta uz to uspe da postigne, i trebalo bi njena vrednost da se vrednuje i vrati na te neke primerne okolnosti da je ona vredna i značajna samim tim što je majka i što je uspela da održi svoju porodicu na okupu, što jesu bile zapravo, zaista ako pogledamo, tu smo negde svi generacije, ako pogledamo naše majke i bake, to i jeste bila njihova primarna uloga, a danas imamo potpuno drugačije zahteve i u okviru svega toga želja za komforom, želja za materijalnim ostvarenjima, a zapravo nismo bogati onoliko koliko imamo, nego koliko nam malo treba. Znači i u tim prethodnim godinama pre 50-ak godina zaista smo skromnije živeli, a imali smo mnogo više. Suština je da se utvrdi, znači, sam događaj se desio. Naravno da se utvrdi ko ga izvršio i taj ko ga izvršio, treba protiv njega da se vodi postupak i da odgovara. Jer za ovo krivično delo od tog osnovnog oblika gde je predviđena neka kazna relativno mala do 3 godine, imamo ozbiljnije oblike. Ako je prema maloletniku, ako su nanete teške telesne povrede, tu je kazna zatvora do 10 godina, pa čak ako dođe do smrti lica, do 15 godina zatvora. Znači, radi se, zakonodavac je vrlo ozbiljno, da kažem, sankcionisao ovo krivično delo i mora i to znati i u ovom slučaju i svi drugi, da zaista takve stvari kad se dešavaju, da su tu ozbiljne kazne i da će biti kažnjeni. I to je, mislim, neka suština da sa tim nekim postupkom kroz tužilaštvo, kroz sud, dođe zaista do činjenica i da ta lica ozbiljno odgovaraju za nešto što su izvršila.